počinjemo program emisije Dunavsko popodne. Naša gošća je Jelena Galetin, PR Arena Cineplex Bioskopa. Jelena, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, hvala. Šta ima novo, Jelena, kod vas? Šta nam je na repertuaru? Koji su aktualni naslovi? Ima dosta, dosta stvari. Od kada smo se poslednji put videle, hvala Bogu, malo je publika krenula da se vraća u bioskope. Mislim da je film Toma najzaslužniji za to. Film koji je trenutno pogledalo 800.000 gledalaca u rekordnom roku. Neverovatan. Da, jedna neverovatna brojka za ovako kratak period. I velika radost naša što je u pitanju baš domaći film, što je prepoznat od strane domaće publike, ne samo naše, nego evo i u Hrvatskoj i u regionu i u Beču je ga je pogledalo strašno mnogo ljudi, u Švajcarskoj. Znači, zaista tako ljudi naši koji žive u svim drugim krajevima sveta su potpuno oduševljeni filmom, tako da nam je to posebno drago. Tako da eto uvek nekako krenemo od Tome koji nam je vratio osmeh na lice i vratio tu neku emociju za kojom smo toliko dugo tragali ovog, posebno u ovom periodu. Film koji je to i najmlađi čak, ne najmlađi, ne mislim na decu od 3 godine, da, ali jasno. Čak i tinejdžeri koji se nešto nisu prepoznavali možda u toj temi koje bi radije pogledali neku akciju recimo, su ipak birali Tomu. Toliko jedna lepa priča oko celog ovog filma, dakle ne samo što se tiče bioskopa, nego svih nas i eto buđenja tih nekih emocija. Zatim, naravno, pored Tome, tu je trenutno najpopularniji i najnoviji film Dina. Dugo se čekalo na ovaj remake i mnogo se pričalo o njemu. Trenutno zavređuje onako ozbiljnu pažnju Novosađana i jako dobre komentare dobija i ocene svuda u svetu. Tako da preporučujem da pogledate i Dinu, posebno zato što takav film treba gledati u tim idealnim uslovima. Idealno ozvučenje, veliko platno, sve što vam treba za jedan pravi ugođaj. Tu su naravno i Bond, odnosno film Nije vreme za umiranje, tu su novi crtači, evo uskoro stiže Adam's Family. Sjajno. Da, baš će se poklopiti malte ne i sa praznikom Noć veštica. Jeste. Tako da imamo i Ainbo, crtač novi, Nepopravljivi Ron, Moje slatko čudovište, jedan divna animacija iz Rusije koja nam stiže i posle Kids Festa. Tako da zaista zanimljiv repertoar i mnogo naslova. Evo sad zajedno gledamo i kako je izgledao Halloween prošle godine, čini mi se ili pretprošle, u bioskopu. Kao što vidite, bioskop dobija skroz drugi izgled. Divno, da, to je radionica neka bila u pitanju. Jeste i sa dobrom tradicijom nastavljamo i ove godine ćemo opet to da uradimo sa divnim Jelenom Dopuć koju sad isto vidimo na snimcima. Vidite, arena izgleda potpuno drugačije, druga svetla su tu, klinci su toliko maštoviti, toliko kreativni, zaista smo onako oduševljeni njihovim kostimima, iz godine u godinu nas sve više oduševljavaju. Ove kadrovi sada su i sa pub kviza. Pub kviz, zapravo time ćemo početi ovaj naš Halloween vikend. U petak imamo tu tradiciju da pravimo Halloween kviz sa ekipom iz Pub Quiz NS, sjajnom ekipom ljudi koja pravi kviz opšte kulture. To je kod nas u The End, u sklopu bioskopa je i uvek bude fantastična atmosfera. Imate priliku sada da vidite kako je to izgledalo. Svi dođu kostimirani, svi se nekako vratimo u dane kada smo bili mali. Jasno, jasno. Nekako su tu mišljenja sad podeljena. Ja, te treba slaviti, te ne treba. Ali poenta cijele te priče je u stvari u toj dečjoj radosti, jer deca se beskreno raduju tom maskembalu i tom druženju i slatkišima. I to je početak i kraj priče. Tako, kad smo već kod slatkiša i to smo pripremili. I zaista će biti lepo, kao i svake godine. I uvek se radujemo o tome. Što kažete, podeljena su mišljenja, međutim, uvek je lepo nešto slaviti. I uvek je lepo napraviti razlog za neki lep događaj koji će prijati i deci i odraslima. Kao što ste vidjeli na snimku, prijelo je i svima nama. Taj pub quiz tako će biti i ovog puta u petak. Je pub kviz. U subotu i nedelju imamo 30. i 31. oktobra specijalnu reviju horor filmova i
namerno sam ih ostavila sada za ovaj deo priče, nisam ih spomenula u repertuaru i to su novi filmovi. Aha. Posebno preporučujem domaći horor film, Vampir. Baš smo ga dugo čekali i mnogo se o njemu pričalo. Možda idealna prilika baš da ga pogledate tokom ovog specijala, tokom ovog vikenda. Tu je i film Halloween Kills, odnosno Noć veštica ubija. Tu su onako pravi horori za ovaj ambijent, za ovu Noć veštica atmosferu. A 31. oktobra, znači u nedelju, od 14 do 17 časova u holu bioskopa organizujemo i maskenbal za najmlađe. Oni će tad već vjerovatno ići da gledaju porodicu Adams i slično. Imaćemo slatkiše, imaćemo magazine, dečje magazine Neven da im svima poklonimo. Najkreativnije maske ćemo nagraditi nekim lepim poklonima. I oni će svi tamo da se igraju i seku one bundeve, odnosno bundeve će biti izdubljene, ali će oni da crtaju tamo i uživaju u toj kreativnoj radionici. Tako da ćemo na taj način zaokružiti celu ovu priču i sigurna sam da će biti jako zanimljivo. Isto će tako biti i u bioskopu Cineplex Promenada, gde ćemo također ugostiti najmlađe posetioce bioskopa. Oni će tamo, svako dete će dobiti na poklon poster filma Porodica Adams 2. I imat će radionicu i maskenbal. U promenadi će ono biti od 13 do 16 časova. Tako da vas pozivam, to je sve besplatno. Ovi sadržaji su besplatni, kao što su radionice i maskenbali. Pozivam vas naravno da i pogledate neke od filmova, ali da uživate u ovim propratnim sadržajima, jer zaista je to onako i roditeljima bude zanimljivo, a kamoli deci. Sjajno. Jelena, hvala puno. Mi imamo i poklon za naše gledalce, pa samo ti možeš da kažeš o čemu se radi. Tako je. Nisam došla praznih ruku. Podelit ćemo dva puta po dve ulaznice za vaše najbrže gledalce. I to baš za trenutno najpopularniji film domaći, za film Toma, o kojem svi pričaju, koju već po tri puta ljudi gledaju, tako da sa zadovoljstvom poklenjam. To sam čula, neverovatno, da ljudi kažu prvi put nisam mogla ništa da vidim, plakao sam sve vreme. Tako kažu, sad moram još jedno da ponovim. Jest. I jako mi je drago zbog toga i drago mi je što ćemo usrećiti nekad vaših gledalaca. Karte važe za sutra, za projekciju do 20 časova. Ko se javi, vi ćete mi dati imena. Ko je zainteresovan za dve ulaznice, može da pošalje mail na poznatu adresu dunavtvdesk@gmail.com i dobit će ulaznice za projekciju filma Toma. Dakle, sutra od 20 časova, je li tako? Tako je. Divno. Jelena, hvala još jednom puno i na poklonu i na gostovanju. Hvala vam. Mi pratimo sa zadovoljstvom šta se dešava kod vas i obaveštavamo naše gledalce i sugrađane. Tako je, hvala vam.